Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dobar dan. Lokalna fondacija Niš ove nedelje, tačnije 22. decembra, organizuje novogodišnji donatorski koktel u klubu Labirint. I u svakom slučaju mi ćemo vas danas pre svega pozvati da dođete na ovaj koktel i ovoga puta ulaznici se neće naplaćivati, već će biti postavljena donatorska kutija u kojoj ćete moći da ubacite onoliko novca koliko možete ili želite i na taj način pomognete da se lokalna naša sredina ili naš kraj na najbolji mogući način razvije. U tri konkursa do sada lokalna fondacija podržala čak 29 ideja. Ove godine bio jedan konkurs i to zaista sa većim sumama novca. Ono što sada negde može da se vidi u gradu i okolini su murali, sređena međublokovska zelenila i još mnogo toga. Šta je sve urađeno i kakvi su planovi za narednu godinu, mi ćemo o tome danas razgovarati sa Filipom Jovanovićem koji nam upravo dolazi iz lokalne fondacije Niš. Dobro nam došli. Institut Niška banja briše granice između lečenja i uživanja. U novom wellness studiju, pored saune i različitih vrsta masaža, nudimo okupanje u blago mineralizovanoj vodi i opuštanje u novoj, slanoj sobi. Dođite da uživate. Sigurno, lako i zabavno. Bezbedan prostor za najmlađe uz specijalni daljinski. E.ON paketi, 15 meseci u pola cene. Samo uz SBB. Nagrađivani E.ON Box, koji svaki TV pretvara u Smart TV. E.ON paketi, 15 meseci u pola cene. Samo uz SBB. To može samo Total TV. Šta? Da ti nabaci akciju 12 meseci vrhunskog sporta i zabave za 899 dinara. A tu je i Pink paket promotivno na 24 meseca uz ekstra ili premium paket. Uživaj u svemu u ovome na dva televizora, bilo gde u Srbiji. Ili najviše uređaja uz E.ON aplikaciju. Total TV. Bomba! Filip Jovanović ispred lokalne fondacije Niš, naš i vaš gost. Dobar dan. Dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Da, ajmo da krenemo od novogodišnjeg donatorskog koktela 22. decembra. To je ono što će se dešavati, da kažem, ove nedelje. I jeste važno da pozovemo naše sugrađane da dođu na ovaj koktel. Baš tako, to je ove nedelje, rekao bih i u celom ovom mesecu, za nas najznačajniji događaj. Imali smo jako uspešnu godinu, mnogo toga smo već uspeli da postignemo i ovaj novogodišnji koktel jeste zapravo prilika da napravimo jedan presek. Već polako ulazimo i u taj praznični ambijent, praznično raspoloženje i želeli smo, kao što smo to radili prethodne godine, da napravimo jedan rezime, da pozovemo i svoje prijatelje, saradnike, ali i sve građane u Nišu koji žele da vide zapravo čime se to bavimo, da dođu na ovaj koktel. Biće malo muzike, posluženja, hrana, piće, tako da ćemo gledati da svi budu zadovoljni i da se lepo provedemo, ali ono što je za nas u ovom trenutku najvažnije, da još jednom pokažemo ljudima zbog čega lokalna fondacija Niš postoji, šta smo to uradili, kakvi su neki rezultati i u ovoj godini, ali i u prethodnoj 2021. Donatorska kutija će tamo biti postavljena. Prošle godine je bila malo drugačija koncepcija, ali i prošle godine je sakupljeno, neću reći dosta novca, ali prosto ovo jeste dobra prilika da se sakupi dodatna suma novca, jel? Naravno, da. Ovo će pre svega biti nekako novogodišnja atmosfera i nije u fokusu prikupljanje novca, zato nismo ni hteli da naplaćujemo ulaz, ali svakako ovo jeste još jedna od mogućnosti da obezbedimo neka dodatna sredstva koje ćemo kasnije vratiti lokalnoj zajednici, jer verujem da vaši gledalci to i znaju, ali eto da kažemo za one koji nisu dovoljno dobro upoznati sa tim, lokalna fondacija funkcioniše kao razvojna organizacija, prikupljamo novac u lokalu od građana, od društveno odgovornih kompanija, institucija, kasnije raspisujemo konkurse i sav taj novac vraćamo građanima, taj novac koji prikupimo u zajednici
ostaje u lokalnoj zajednici. To je nekako i najvažnije. Pokušavamo uvek da ljudima ukažemo na to koliko je važno i da doniraju, ali ne samo novac, nego i svoje vreme, energiju, entuzijazam, jer ovo jeste priča koja nekako okuplja ljude i mi smo stvarno ponosni na to šta smo uspeli do sada da uradimo iz ove dve godine rada, ali ajde, pošto će ovo biti novogodišnji koktel, nekako će nam u fokusu biti šta smo uspeli da postignemo u 2022. Da. Ajmo da kažemo na poslednjem konkursu, odnosno ukupno su do sada bila tri konkursa za dve, čini mi se, godine, ako ja dobro pratim. Ili da budemo brzizni, za godinu i po dana smo raspisali ta tri konkursa. Ovaj treći je bio najveći, to smo raspisali kao godišnji konkurs u maju 2022. Ukupno smo imali tu na raspolaganju 18.000 evra, što je zaista, rekao bih, jedan prilično ozbiljan iznos. I mi smo tu podržali čak 14 malih komšijskih inicijativa i registrovanih grupa građana, ali i neformalnih grupa. I nekako smo mi uvek ponosni posebno na ove neformalne grupe, jer to su složne komšije, to su neke male inicijative, ljudi koji nemaju svoje registrovano udruženje. Mnogi od njih ranije nisu ni konkurisali uopšte za bilo kakva sredstva, nisu tražili novac od bilo koga, a sada su eto prepoznali priliku, okupili se oko neke ideje, recimo da srede park, da srede neko međublokovsko zelenilo, dvorište ispred stambene zgrade, seoski dom kulture ili bilo šta što je njima zaista bitno na lokalu, u komšiluku, a mi smo tu samo da takve male inicijative podržimo. I uvek se radujemo kada vidimo koliko entuzijazma ima. Naravno, na početku kada smo krenuli, iskreno da budem, nismo ni mogli da slutimo da će biti ovako veliko interesovanje ljudi i da će zapravo biti do te mere ljudi spremni da sami preduzmu inicijativu. Jer to je ono što je najvažnije. Dakle, mi ne funkcionišemo kao neki donator koji je došao sa strane i sada nameće neka svoja pravila i standarde. Mi smo pre svega ljudi koji žive u Nišu, u ovoj lokalnoj zajednici. Mi volimo Niš, volimo svoj grad i želeli smo da damo neki svoj mali doprinos koliko to možemo. Prikupljamo sredstva, ali sve to vraćamo kasnije lokalnoj zajednici i pokazalo se da to jako dobro funkcioniše. Toliko veliki broj prijava koje smo dobili na ova tri konkursa do sada nam samo nekako daju, rekao bih, ne motivaciju, već i obavezu da moramo da nastavimo dalje. Koliko smo imali prijava ukupno na tri konkursa? Ukupno na tri konkursa 139 predloga smo dobili. I mi sada kažemo u timu, ja uvek volim da kažem da sam ponosan na to što smo uspeli da podržimo 29 inicijativa na ta tri konkursa ukupno. I srećan sam zbog toga. Neke kolege kažu pa ok, jeste to dobro, ali mi nismo podržali 110 inicijativa koje su nam došle zvanično. I sada mi eto, pokušavamo nekako da obezbedimo i dodatna sredstva, pokušavamo da ostvarimo što veći uticaj i da budemo u zajednici toliko prisutni da nam ljudi sve više veruju, da doniraju, e onda možemo da podržimo i 100 i 200 i 500 ideja u ne znam koliko narednih godina, ali kažem, ja sam uvek nekako optimistično gledao na sve to i znam da ovih 29 inicijativa koje smo mi podržali verovatno ne bi dobilo bilo kakvu podršku sa neke druge strane i srećan sam zbog toga, ali bih voleo da mi možemo još 100 ideja da podržimo i da zaista svi zajedno budemo srećni što smo u tome uspeli. Da. Ono što, o čemu su, ajde kažem, mediji najviše izveštavali oko ovog poslednjeg konkursa, to su Rode koje su dobile svoj mural u Gornje Međurovu. Ja ne znam da li naši sugrađani znaju, ali Gornje Međurovo je zaista južno od Dunava i Save mesto na kome ima najviše roda, odnosno tamo je ovog proleća boravilo čak 15 parova. Ja sam se iznenadila, moram da priznam, kada sam sve to videla tamo i na krovovima kuća i na banderama ima tih gnezda i meštani prosto kažu pa da, one su tu sa nama. Ne postoji neko naučno objašnjenje zašto su one tamo, ali važno je da su dobile mural na lokalnoj školi, odnosno na istorijenom odeljenju škole Desanka Maksimović tamo i mi imamo i fotografije ovog murala i to jeste zaista nešto onako mural u čast rodama, jel? Jeste, da, jako neobično. Mi smo se veoma obradovali kad je na tom prethodnom konkursu stigao predlog Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije. Oni su veoma aktivni na nivou cele Srbije, imaju jako, jako veliki broj aktivnosti i na jugu i konkretno u Nišu i stvarno smo se obradovali jer ovo nije reč samo o muralu, ovo je zapravo jedna edukativna priča koju oni organizuju u okviru
te inicijative koje smo i mi podržali, radit će sa decom, raditi sa njima na tome koliko su zapravo ptice važne, šta one znače, ne samo rode, već ptice generalno, kako možemo da ih sačuvamo, kako da cenimo njihovu ulogu i zaista su se maksimalno potrudili i ja sam srećan i zbog te ideje. Mural je oslikovan na zidu i jako interesantno taj podatak, eto ni ja nisam ranije znao, ali čak 15 aktivnih gnezda je u Donjem Međurovu, što je interesantno s obzirom na to kako smo dobili informaciju od ljudi koji se time bave, ja samo prenosim. Dakle, u nekim opštinama zapravo nema ni 3 ili 4, nema uopšte negdje u nekim opštinama ni jedno aktivno gnezdo, a nekako se rode vraćaju to Donje Međurovo svake godine iz nekog razloga i to je zaista veliki broj aktivnih gnezda. Mi se radujemo što je i ova tema nekako dobila svoje mesto. Vidim da mediji to jako lepo prate, da se o tome izveštava i to samo pokazuje da je i ova tema nekako sasvim zasluženo dobila svoj prostor u javnosti. Da, Donja Trnava je još jedna interesantna stvar, odnosno tamo su napisane imena svih familija u selu i ta tabla, koliko sam ja, ako sam dobro razumela, će biti i postavljena negde. Pretpostavljam da sada neće zbog vremena i tako dalje, ali vi ćete nam reći. Ali ovo jeste zaista takođe jedna, da kažem, jedinstvena ideja, jel? Jeste. Ja to često i kažem, posebno me raduje što se javljaju inicijative iz seoskih sredina. To je fenomenalno. Jer mi kad smo krenuli sa celom ovom pričom, rekli smo, ok, nećemo da radimo nešto, a da podržavamo samo centar grada ili neka najurbanija mesta u Nišu. Hoćemo da ovu priču maksimalno proširimo, tako da smo bili orijentisani od samog starta da podržavamo inicijative građana sa teritorije svih 5 gradskih opština, kako na gradskom području, tako i seoskim sredinama, i mnogo je lepih primjera došlo sa sela. Ta fenomenalna priča iz Donje Trnave je nešto što i nas oduševilo, jer je reč i pre ovog konkursa lokalne fondacije o jednoj grupi koja je veoma aktivna u svom selu. Oni su se, naravno, kao što to uglavnom bude slučaj u mnogim seoskim sredinama, okupili oko fudbalskog kluba, koji je dugo bio u propadanju, čak nije ni aktivno nastupao u bilo kom takmičenju taj fudbalski klub Sloga. Oni su se okupili kako bi prvo sredili prostorije, kako bi taj klub vratili nekako na zdrave noge, a onda je ta energija i entuzijazam oko fudbalskog kluba se preusmerio i na mnoge druge aktivnosti u selu. Pa su krenuli da sređuju park, prostorije sportskog bifea, mnogo nekih zanimljivih aktivnosti su uradili. I ono što jeste deo inicijative koju smo mi ovde podržali na prethodnom konkursu jeste taj popis lokalnih familija iz sela, ali po nekim njihovim nadimcima. Verovatni građani jako dobro poznaju celu tu priču i razumeju zapravo da posebno u seoskim sredinama svaka familija ima neki svoj nadimak koji se prenosi sa kolena na koleno bez obzira na prezime. Svi imaju nadimak, po tome su prepoznatljivi negde u široj zajednici. I oni su sada rešili da naprave jedan veliki popis, da naprave tablu i da onda ta tabla bude istaknuta u parku koji se takođe sređuje. Tu će posaditi i drveće, tako da će to sada već biti znatno drugačije kada se cela ta priča završi. Još je to u procesu, da kažemo, realizacije, ali kada se sve završi, imaće jedan novi park gde će biti tabla, novo drveće, mnogo više i kiseonika, tako da se nadamo da će oni samo nastaviti u tom pravcu, jer mi zaista jesmo ovde da damo nekako vetar u leđa svim tim malim, neformalnim i formalnim grupama, ali da podstaknemo ljudi i da im kažemo vi možete nešto da radite sami. Nije neophodno da čekate podršku države, grada, bilo koje organizacije, institucije. Ako imate energiju, hajde krenite sami, uradite nešto sami, mi ćemo tu da pomognemo koliko možemo, ali je najvažnije da se ta nekako energija generiše u lokalnoj zajednici i da kreće sa tog, uslovno rečeno, najnižeg nivoa. Da, domovi kulture su takođe nešto što je, da kažemo, ide često, oni jesu bili predmet interesovanja, odnosno jesu sređivani u okviru ovih akcija. Sad mi imamo ovde neke fotografije, vi ćete nam reći koji je Dom kulture u pitanju, ali nije jedini, ima ih nekoliko, jel? Da, ima ih nekoliko. Prethodne godine 2021. još uvek je to prethodna godina, da mi smo podržali rekonstrukciju i opremanje Doma kulture u Gornjoj Studeni,
a po ovu godinu smo zapravo započeli, sećam se da je prvi neki veći događaj bio u januaru, odmah nakon Božića smo obišli prostorije Doma kulture u Prvoj Kutini, gde je to udruženje žena Etno Čarolija zaista pokazalo neverovatnu energiju. One se već nekoliko godina aktivno bave sređivanjem tog Doma kulture, pratećih ostalih aktivnosti u okviru tog prostora, i to je zaista sada potpuno drugačiji objekat u odnosu na ono što je bilo pre samo nekoliko godina. Pokazalo se zaista da u tim seoskim sredinama koje smo mi podržali, domovi kulture i fudbalski klubovi jesu mesto okupljanja ljudi, jer uglavnom nema drugog sadržaja, nema prostora za neke drugačije aktivnosti i ljudi se okupljaju ili oko fudbalskog kluba ili oko doma kulture. U idealnom slučaju i jedno i drugo. A mi smo zaista srećni kada vidimo takve inicijative. Kažem, godina jeste počela nekako svečano otvaranjem tog Doma kulture u Prvoj Kutini, a onda je to možda bilo nekako i podstrek za sve ove ostale aktivnosti koje su se dešavale u ovoj godini. Da. Imamo i mural Čeliku i negde ste vi i vaše kolege govorili, više se sad ne nalazimo, ne znam, kod Crvenog pevca, nego se nalazimo i mesto okupljanja nam je, odnosno mesto susreta i sastanka nam je kod Čelika. To je ovde neposredno u blizini naše televizije, ali prosto evo imamo sad priliku i da vidimo na fotografijima, da verujem da ne postoji ničlija koji ovo nije video i nije komentarisao, slikao se i tako dalje. Mesto za selfie još jednom. Mesto za selfie, zaista prostor u gradu koji je postao prepoznatljiv. To je definitivno nešto što je najvidljivije od onoga što smo mi uradili do sada. Taj mural je zapravo nastao kao inicijativa Čelikovih unuka, Dragiše i Petra. Oni su se javili, bili i naravno da je selekcioni odbor koji je ocenjivao projekte na tom konkursu lokalne fondacije bio oduševljen tom idejom. Ogromna, ogromna zahvalnost za celu ovu priču ide i umetniku Eško Kurtiću koji je to oslikao bez jednog dinara naknade, tako da je apsolutno volonterski dao svoj doprinos i to je nešto što ne može da se meri. Da se ovo naplaćuje po komercijalnim cenama, to bi zaista bilo izuzetno skupo, jer je ovo remek delo umetničko i mi smo stvarno ponosni na to što je ovaj mural tako brzo postao prepoznatljiv, kao što je to često i pominjamo, mesto okupljanja, ljudi se nalaze kod Čelika, na dobroj lokaciji, na prometnom mestu u centru grada, eto u komšiluku Niške televizije na samom uglu Dragiše Cvetkovića i Vojvode Mišića, i nekako to stvarno jeste dalo i nama dodatni podstrek i vetar u leđa kada smo videli da nas ljudi nakon što je taj mural izrađen da nas zaustavljaju, da nas pitaju na ulici kako i oni mogu da daju podršku, kako oni mogu dalje da učestvuju u radu i u razvoju lokalne fondacije, i to nama daje samo nekako dodatnu snagu i energiju da se svim ovim stvarima bavimo i dalje. Da, imamo još jedan mural, odnosno još jedno mesto za selfie, opština Pantelej je u pitanju, odnosno teritorija, da kažemo, ove opštine, ali tamo smo imali jednu uličicu koja je bila mesto gde pre svega ide žene, odnosno ženske osobe nisu volele i želele baš rado da prolaze. Onda su se tu okupilo se nekoliko devojaka i žena, dale ideju, vi podržali i to je sada i osvetljeno i oslikano, divno jednom rečju, jel? Mene lično, a i sve kolege u timu, najviše raduje što većina ovih ideja koje smo mi nekako prepoznali, dali im podršku, nastavlja da živi i nakon same te realizacije. Da ne propustim da kažem samo iza Čelika, u toku je i priprema za snimanje dokumentarnog filma, tako da će nakon ovog murala i ponovnog aktiviranja te priče o Dragiši Stankoviću Čeliku sada biti snimljeni film u njegovu čast, tako da se cela ta priča nastavlja dalje. A konkretno u Jagodin Mali, u tom jednom takozvanom turskom sokače, to je nekada bilo jako opasno proći, posebno za devojke i za žene, jer je bilo mračno, zapušteno, nije bilo zapravo to u toj uskoj uličici ni malo bezbedno da pre svega žene prolaze. Javile su se sjajne devojke koje tu, uglavnom većina njih i živi tu u blizini, javile su se idejom da srede taj prostor, da se oslika tu neki mural, a kasnije kada se cijela ta priča završila uslovno rečeno, tu
Lepu ideju je prepoznala i opština Pantelej, na čijoj teritoriji se to nalazi, ta ulica. Postavili su reflektore, tako da je taj prostor postao i osvetljen i sada izgleda znatno drugačije i bezbedno je da se prođe tom ulicom. I lepo je kada se jedno dobro delo nekako nastavi i kada se ljudi javljaju i kada prepoznaju ono što se zapravo dešava kao neku lepu inicijativu. Tako da nas raduje, zaista je mnogo tih sjajnih priča bilo, evo svedočimo i sjajnoj mezanin galeriji u Balkanskoj ulici koja je, rekao bih, jedna od najodrživijih priča. To je ulična galerija na otvorenom, 24 sata, 7 dana u nedelji je otvorena i tu se periodično menjaju postavke uglavnom alternativnih umetnika, ljudi koji stvaraju stripove, crteže, karikature, ilustracije. I u samom centru grada u Balkanskoj ulici možete da gledate izložbu. Nama što je zaista nekako bilo čudno, ali smo se vremenom navikli na to, svaki put kada bude nova izložba i svečano otvaranje, tu bude neki stotinak ljudi na otvaranju izložbe i mi smo se pitali odakle svi ti ljudi, jer zaista nekad kada bude i u muzejima ili u nekim, da kažemo, tradicionalnim umetničkim institucijama, nema toliko ljudi kada je otvaranje, ne znam, izložbe slika ili nečega sličnog, nema toliko ljudi, a ovde se nekako gaji ta kultura, gaji se ta publika i stvarno uvek bude veliko zadovoljstvo kada se neka nova izložba otvori. Dedina garaža, to je još jedna stvar koja je onako vrlo prepoznatljiva u celoj ovoj našoj priči. Jeste. Dedina garaža je nešto što smo mi stvarno prepoznali i oduševili se tom idejom, zato što dolazi nekako baš iz zajednice od grupe energičnih, entuzijastičnih ljudi koji su uspeli da zapravo srede privatnu kuću, privatni posed, da potpuno adaptiraju za potrebe radionica, edukacija za decu koja tu prolaze najrazličitije vidove neformalnog obrazovanja, pored onoga što uče i rade u školi. Ovde mogu i dodatno da se zabave, da učestvuju u različitim edukativnim programima. Mi smo tu pomogli konkretno da se opremi biblioteka, da se srede stolice, klupice i još neke sitnice koje će olakšati deci tu rad. Pomogli smo nekim malim sredstvima u realizaciji te ideje, ali nam je drago da je to uspelo da zaživi. Mi se nekako trudimo i da prepoznamo te male komšijske inicijative koje su tek na početku, ali i kao što je slučaj sa Dedinom garažom, da damo podršku i nekim već postojećim idejama koje lepo rade i zato se uvek i radujemo kada dobijemo neke konkretne predloge na konkursima. Ja ću naravno i ovom prilikom pozvati još jednom sve ljude koji imaju ideju, koji imaju neki predlog kako možemo da unapredimo život u lokalnoj zajednici, da nam se jave. Mogu i formalno putem konkursa koji će biti raspisan početkom 2023. E, to je važno sada reći. Tako je, da. Već početkom 2023. godine ćemo imati još jedan konkurs gde ćemo podržati minimum 6 novih ideja naših dragih sugrađana i zaista se već unapred radujem da vidim koje će sve to ideje doći. Da. Ajmo da kažemo licitacije, donacije. To su sve načini na koji se novac prikuplja, pa je lokalna fondacija Niš u naš grad vratila i onu, da kažem, pravu licitaciju. I to zaista izgleda onako kao na filmu kada se licitira, a sav novac naravno ide upravo u ove svrhe. Donacije su sa raznih strana, tu imamo i slike i dresove i lopte i sportisti učestvuju, dakle to jeste zaista jedna onako ozbiljna organizacija u svakom slučaju, ali mnogo ljudi, to je ono što raduje, koji žele da donacijom pomognu, mnogo, da kažemo, ajde poznatih ljudi, jel? Naravno, da, licitacije su svakako nešto po čemu smo i mi postali prepoznatljivi. Sticajem okolnosti je došlo do toga jer mi, kada smo krenuli sa radom, to je bila 2020. godina i još je to bilo ono vreme pandemije, nije bilo moguće da se organizuju javni događaj okupljanja, mi smo morali da nađemo neku alternativu. Tako da smo došli tada na ideju da organizujemo licitacije online na Facebook stranici.
Hteli smo da pitamo neke, pre svega, poznate Nišlije, a kasnije ljude iz drugih gradova, da nam daju neki svoj predmet. To smo tražili od umetnika, sportista, muzičara. Oni su nam davali svoje predmete, to bismo stavljali na našoj Facebook stranici kao predmet licitacije i onda sav taj novac bi išao kasnije u fond za podršku baš ovakvim idejama o kojima smo pričali. I mi smo kroz te licitacije, od kojih smo imali tri, ne da kažemo, javne, jedna je bila u Niškoj banji, jedna u Narodnom pozorištu i jedna u Naučno-tehnološkom parku, od tih licitacija, od donacija pojedinaca, naših sugrađana i kompanija, naravno, mi smo prikupili značajna sredstva i na ta tri javna konkursa smo već raspodelili 30.000 evra, što je onako prilično ozbiljan iznos, a mi nastavljamo i dalje, već imamo, kažem, spreman novac za sledeći konkurs, ali to ne znači da ljudi treba da prestanu da doniraju, zato što mi želimo i da i dalje organizujemo konkurse, želimo da vraćamo sav taj novac lokalnoj zajednici i taj sledeći konkurs će biti lepa prilika da se jave neke nove ideje. Ja često to kažem, ali zaista sam i lično ponosan na celu ovu priču i da nisam deo organizacije, ja bih ovo podržao sa strane i pitao bih, ej ljudi, kako ja mogu da pomognem, jer je ovo sjajna stvar. I zaista, bez lažne skromnosti, verujem da je ovo najzdravija i najlepša priča koja se desila u Nišu. Naravno da sam subjektivan i naravno da sam pristrasan, ali verujem da je ovo jedna sjajna priča koja se dogodila našem gradu, jer smo mi uspjeli da uradimo nešto što mnogi drugi nisu. Ovo je priča koja okuplja ljude. Mi smo realno gledano jedno društvo koje je podeljeno po mnogim aspektima, po pitanju politike, sporta ili mnogih drugih stvari. Uvek smo tu nekako podeljeni na dve strane. A mi kažemo, ova priča ne želi da deli ljude, mi želimo da spajamo ljude i to je ono što nam je najvažnije. I mene često i kolege na neki način šale se kada ja to krenem da pričam u javnosti, ali zaista kao papagaj ponavljam neke stvari za koje stvarno mislim da su mnogo bitne. Mene ne interesuje apsolutno ko podržava stranku na vlasti, ko podržava nekog iz opozicije. Ne zanima me da li je neko za Evropsku uniju, Rusiju, Ameriku. Da. Ne zanima me ko navija za Zvezdu, Partizan, za Radnički, naravno najviše volim Radnički, ali me ne zanima apsolutno ništa od toga. Svako ko želi da pomogne da nam grad bude lepši, uređeniji, svako ko želi da bude deo te priče, treba da nam se javi i treba da da podršku lokalnoj fondaciji. Sve ostale podele apsolutno su nebitne i to ni mene ne interesuje, niti kolege u timu. Mi samo želimo da radimo nešto dobro za naš grad. Da. I to je sve. Ono što je također dobro i to stalno ponavljamo, sve donacije do u dinar se mogu videti i lako je sve proverljivo. Negde je bilo možda sumnji na početku i verovatno je bilo onih nevernih toma takozvanih, ali kako vreme prolazi i ljudi vide i čuju to o čemu vi govorite i vidimo to sve kako izgleda na delu, prosto verujem da onda sada više i nema sumnjičavih, jel? Pa, sumnji će sigurno uvek biti, ali je sada mnogo lakše da se radi, jer kada smo mi krenuli nismo imali neke rezultate iza sebe i onda smo ljudima pričali ok, dajte donaciju, ali oni nisu znali uopšte gdje to ide i šta će biti kasnije sa tim novcem. Bilo je potrebno vreme, naravno, da izgradimo neko poverenje. Ali onda prvi taj konkurs, pa već neke podržane inicijative, pa drugi i treći konkurs i sada već imamo 29 konkretnih opipljivih inicijativa koje smo podržali i to može da se vidi. Kada prođete kroz grad, možete da vidite i neke murale oslikane, ulične galerije, sređene domove kulture, međublokovski prostor o kome nismo previše pričali danas, ali jesmo nekim drugim prilikama. Dakle, mi radimo i na tome da se uređuje prostor između stambenih zgrada gde se složne komši okupe pa žele da srede ili zelenilo ili mobilijer, klupice, ljuljaške, tobogane za decu. Mi sve to podržavamo i to se sve već i vidi i onda ljudi veruju u ono što radimo, trudimo se da budemo maksimalno otvoreni ili da iskoristim tu popularnu reč transparentni, ali da javimo ljudima uvek i da kažemo prikupili smo toliko i toliko para i toliko i toliko para smo vratili lokalnoj zajednici. Objavljujemo na sajtu imena naših donatora i pojedinaca, ali i kompanija i svaki građanin jeste donator. Svaki građanin koji je dao 100 dinara bilo kad i bilo gde, on ima pravo da sutra kaže ja sam zaslužan. Ja sam pomogao, da. Tako. Ja sam pomogao što je oslikan taj mural čeliku ili što je sređen neki dom kulture.
I mnogo je lepo kada ljudi dele na neki način vlasništvo nad idejom. Da, onda ga i čuvamo. Jel? Onda i mislim, čuvamo, to, tako to je. Nešto što smo zajednički stvorili, da kažemo, onda nećemo da skrnavimo i uništavamo negde. To jeste tako ovaj, je, da, između ostalog ideje. Mi evo 2 godine kako radimo u lokalnoj zajednici, zaista ništa nije, ponosan sam na to, ništa nije oštećeno. Niko nije bilo šta polomio ili napravio bilo kakav problem na javnom mestu. Jer su to stvarno lepe inicijative i to je potrebno ovom gradu. Mi se trudimo stvarno da ljudima pokažemo šta i kako radimo, da ih pozovemo da sami budu deo ove priče, jer mi jesmo tu kao organizacija koja pruža podršku, ali pre svega sve te ideje na terenu realizuju ljudi koji su ih sami predložili. Mi smo tu naravno da damo i finansijsku, operativnu, tehničku podršku, da kroz ovakav način i medijski pomognemo da se o tome priča i da se čuje, ali ljudi sami to rade na terenu i to je ono što je najvažnije. Da. Rekli smo novi konkurs početkom godine i mi ćemo to svakako objaviti, ali ono što je još važno reći to je da nije potrebna gotovo nikakva papirologija za ovaj konkurisanje i to je nešto što zna da zadaje muke mnogima koji možda imaju dobru ideju, pa kažu, ma ko zna, tu će mi tražiti neke papire, pa će biti faliti jedan papir i ostalo, ne mogu da se time bavim, međutim, sasvim je druga priča, jel? Vrlo jednostavno, taj formular koji naravno mora da se popuni je krajnje jednostavan i mi smo se maksimalno tu potrudili da ljude ne opterećujemo nekim projektnim stvarima koje bi inače morali da rade ako imaju registrovanu organizaciju pa konkurišu bilo gde na drugom mestu. Maksimalno smo to pojednostavili. Ljudi treba samo na tom formularu da objasne šta je njihova ideja, zbog čega je to važno, da svojim rečima, ne nekom projektnom terminologijom, već svojim rečima jednostavno objasne šta žele da urade, zbog čega je to bitno za lokalnu zajednicu, ko će realizovati tu ideju i na kraju koliko im je para za to potrebno. Mi imamo na svakom konkursu selekcioni odbor, biramo ljude iz različitih oblasti, dakle iz lokalne samouprave, iz medija, iz civilnog sektora, iz biznisa i mi njima dodelimo zadatak da nezavisno i samostalno ocenjuju sve pristigle inicijative. Dakle, ja niti kolege iz tima ne učestvujemo u ocenjivanju tih ideja. Mi naravno to pregledamo, da se upoznamo sa tim do detalja, ali ne ocenjujemo to. I mnogo je dobro što smo se sa te strane na neki način udaljili od ocenjivanja, da bismo bili maksimalno korektni i objektivni prema svima. Imamo nezavistan selekcioni odbor, ljudi sednu, analiziraju, boduju sve i na kraju donesu odluku šta će biti podržano. A evo, rekao bih da ovo što smo do sada imali je pokazalo da smo dobro birali, odnosno da su ljudi koji su bili u odboru dobro birali. Dobro. Da se svi zajedno još više uključimo, da sakupimo još više novca i da ovih 100 ideja koje za sada nisu stigle na red stignu i one. Jel? Eto, to je negde ono što bih ja želela i volela da se desi u toku 2023. godine. Da, to bi bilo sjajno i mi se trudimo zaista da tako i bude. Pozivamo ljude da doniraju, da pružaju podršku. Relativno skoro smo pokrenuli jednu uslovno rečenu kampanju. Promovišemo ideju trajnih naloga. To je vrlo jednostavan sistem. Dakle, neko može preko svog telefona, aplikacije ili dođe do banke i da kaže ja hoću svakog meseca da dajem recimo 200 dinara za lokalnu fondaciju i svakog meseca ide taj nalog. I nama je to ideja, dakle, da imamo što više tih malih donacija od ljudi iz zajednice. Iskreno, mnogo bi mi bilo draže da imamo 1000 ljudi koji će svakog meseca davati po 200 dinara, nego da dođe jedna kompanija i da kaže, evo, mi vam dajemo 10.000 evra za neku akciju. Ne bih se bunio, ne bih se žalio da se i to dešava često, ali ovo je priča koja ide iz zajednice nekako prirodno i najlepše je kada neko da donaciju od 100 ili od 200 dinara i kaže, ok, ja ne mogu više, ali evo, 200 dinara mogu da dam. Yes. I to je značajan i veliki doprinos i mi nekako ljudima uvek se posebno zahvaljujemo tim malim donacijama, jer ljudi od nekih skromnih sredstava koje imaju odvojili su jedan deo i rekli da je to ide za zajednicu. I uvek je lepo kada se vide takvi primjeri. Jasno. To su sada ide nekakve najave za novu 2023. Rekli smo, na početku godine će biti novi konkurs i o tome ćemo obavestiti naše sugrađane. Tu sad znamo koliko novca imamo ukupno ili još uvek ne znamo? Pa još uvek ne znamo tačno, ali je neka ideja da to bude još 6.000 evra.
Finalno ćemo to potvrditi kada dođe vreme za konkurs, ali ono što je sigurno 6.000 je neki minimum koji će biti na tom konkursu. Jasno. I ovi trajni nalozi, to jeste zaista nešto što bi svako od nas mogao da uradi. Dakle, po 200 dinara mesečno i nije neka suma za nas, a prosto kada nas ima, eto, kao što ste rekli, 1.000, to zaista onda bude dosta novca. Hvala što ste danas bili sa nama. Hvala još jednom na pozivu, uvek je zadovoljstvo. Da. Vidimo se u toku, odnosno ajde, kad bude ili pred taj konkurs negdje 2023. Ili već na koktelu u četvrtak, pa eto da pozovemo građane još jednom u četvrtak, 22. decembar od 18 sati, Labirint u Balkanskoj ulici. Da, dođite na ovaj koktel da čujete šta se sve radilo još jednom u 2022. godini i da eventualno donirate neki novac za lokalnu fondaciju Niš. Ja vam se zahvaljujem što ste i danas gledali našu emisiju i želim vam prijatno popodne. Doviđenja. Sistem specijalnih bolnica Dr. Đorić. Dijagnostika i lečenje svih kategorija internističkih pacijenata od sada u još jednom novom objektu. Moderna intenzivna nega, nova ultrazvučna dijagnostika i ergometrija. Najsavremenija magnetna rezonanca za pravovremenu i preciznu dijagnostiku. Sistem specijalnih bolnica Dr. Đorić, sve na jednom mestu. Borova 14 018 571 596. Nemate rešenje kako da obezbedite vašu imovinu? Mi uvek imamo rešenje. Nifon Security. Savremeni tehnički sistemi, najsavremeniji monitoring centar, interventni timovi koji su uvek na pravo mestu u pravo vreme. Sinonim za bezbednost, Nifon Security. Ponuda bez granica. Otvori svoj svet. Istraži nove mogućnosti. I izaberi novi telefon na rate. Uz neograničene soko tarife na popustu. MTS, tvoj svet. Pojačaj svoj box ili super plan paket. Uživaj u najjačem sportskom i ekskluzivnom filmskom i serijskom programu. Zašto me nisi nazvao? Zašto? Jer je televizija sada 24 meseca bez naknade.